cela emisija izgubila smisao. Ova emisija Zvezde Grande, sada show program šest kretena, među kojima sam bio i ja, da se razumemo. Nas šest nekih klovnova koji nešto izvodimo, neke kerefeke, i kao ocenjujemo decu koje ušte više nisu bitne. Eventualno se tako ko su sad posvađali sa nekom devojkom, i to se sad prati medijski, tako. Znači, tu su glavne face ljudi iz žirija. I to više nije emisija koja proizvodi zvezde, koja uči decu da pevaju, koja uči nekog muzici. To je emisija jedna... Dok sam ja bio, bila je humoristička, sad je potpuno ni humoristička. Sad je neko kerebečenje, dranje, neko skakanje. Mislim, to je na vez mozgom. Ja sam izašao na vreme, zaista. Ne mislim ništa ružno ni protiv. Ima u žiriju nekih u kojima mislim i ružno, da ti kažem iskreno, ali neću da pominjem. Ja sam iz toga izašao jer ja nisam tip koji takve stvari može da radi. Nisam tip koji će da naplaćuje klincima savete, a ima i toga. I to sam vidio, to mi je najgadnije od svega bilo, koji će da bilo šta radi što nije, ne pošteno, nego što je ljigavo. Znaš, i to mi je sasvim, ono je zato sam otišao. Neka kaže ko što hoće, ako neko misli da nešto laže, već ću da pomenem i imena nekada, da kažem ko je to radio.